juče sam baš obožnjavala ovde, stajale smo tu, Kristina i ja. Ne znam ko je još bio. Devojke, ja nosim veš koje se zovu tange i stalno me kada sednem ili kada mi se malo više ureže, tako to žulja. Izvini, ali tako, kogod se dira u gaće, nema to znači, veze, mato sa tim, bre. Ima veze, to je higijena. Što se ja ne diram? Evo, što se ja ne diram? Ne, mogu da objasnim. Što kažem, ajde sedi dole, ne ja mišem. Sam bez gaća i opet se ne diram. Ti si bez gaća, zato ti ne sveta. I onda ja stalno radim, evo, pokazat ću sad slobodno, radim ovo. Ovako, spuštam dole jer me zateži, smeta mi, a ne mogu da nosim drugi veš. Čim ti smeta, jer mi... znači da imate neku infekciju. Da, ne imam može infekciju, da ti ne smeta. Da. Znači, tako da... Tako da to je to, uglavnom... Da, Joakim Lev, stavno, da, ja radim to, meni mama stalno govori kod kuće, ja kad tako prolazim kod kuće, uradim to tako, ne govori lunči, da, nema to da radiš, ali ovde sam... Ali onda nije tako bilo, uradila si to i onda si rukom... Ne, to tako možda... Svi vi mirišete svoje... Ali, stvarno nije, mene je plan...